Jel mi je zlatko čeka ispitni zadatak? Pa čak ispitni zadatak, reka svi ostali studenti kad radimo filmove, odnosno ispita samo da bi završili manje više. Ali onda u tom nekom celom pisanju tih milijonskih gomilu scenarija sam shvatio da ne mogu da pišem nešto što me ne interesuje, ne mogu da pišem nešto što mi nije poznato. I onda sam uzao to što se meni desilo u životu, odnosno raskid, i sam pretočio to u tekst. I film, sinopsis filma kao što piše na sajtu i na vašem sajtu Merbih festivala, koji god mi je bio i drugačije, svi prolazimo kroz te probleme u životu, to je poruka filma, da možemo ono da imamo pet glava, tri noge, nemamo nijednu glavu šta god, ali ćemo svi dalje živeti ovde, ovde bi se bilo gde živeti, prolaziti, svako će imati jednog bivšeg partnera, svako će imati jednu stolicu koju je polomio ili šolju, koji je bio vezan za tu šolju, stolicu partnera, šta god. I ja sam ovim filmom to želeo da prikažem, još ne želim da pričam bilo što više od filmu, zato što film traje 7 minuta, nema tu mnogo, i kao šta god da breka, izgubit ćete ako budete gledati film, tako da dođite da gledate film, i eto, ništa dobro. Sa njim